Fiesta, fiesta, pojava je česta, lajna peta šesta, bacam peglu s mesta, zada smrdi ne pomaže ni pakla od pita, mrtav sam, ne može ni da mi se digne pita. Kako je nastao opet život u Moskvi? Pa cimala me produkcija druge godine, s našeg faksa, jer kao gledali su, oni uvek kao imaju na drugoj godini tu vežbu kao da snimaju svoj film, klasni. I moraju da jure reditelja, pošto se oni bave svim stvarima koje se tiču produkcije. I ja sam tu bio, da kažem, logičan izbor jer su gledali moj diplomski film, koji je onako, da kažem, underground otkrovenje, nekako z proljeća se zvao film. I onako prilično je kao neka, da kažem, mešavina paranoje u Las Vegasu i Pineapple Expressa, te neke poetike koje gotovo ni nema u našoj kinematografiji, a kao ljudi bi volili da gledaju takve filmove, sigurno. I onda su se, jeli, setili mene kao logičnog izbora za priču, pošto njihov pristup, da kažem, celoj temi i grupi Prti, BG i Moskriju nije bio klasičan, kao neki ono najobičniji biografski film, već su želeli tako da rade neku malo apsurdniju crnu komediju, kroz priču o, da kažem, njegovom povratku na zemlju kroz telo osmogodišnjeg deteta, što sad je samo moglo da stvara potpuno lucidne ideje samo po sebi šta bi on sve mogao da proživljava. Tako da tu smo se spojili i u suštini bilo je tu, ono, nije sve tu išlo glatko, imali smo mi prenemaganja u smislu toga, pošto kao oni razmišljaju producentski, to jest produkcijski, pa su težili tome da kao sve bude malo komercijalnije, da ne bude baš u poetici Prtija, da ne bude toliko prljavo i vulgarno i mračno i, da kažem, sve što ide uz to. Tako da oni su meni nekako bili balans, ono, da ne odem na, da kažem, mnogo na tu stranu, a s druge strane ja sam njih vukao da ne guraju previše, ono, što bi ja rekao, taj neki, tu Benetton estetiku. Jer kao, nisam jednostavno želeo da ispadnem, da kažem, da bilo što ispade nepravedno prema samoj grupi ili kao prema Moskrijevoj porodici, pošto su ga i oni znali kakav je. Tako da, to, kao, uspeli smo da nađemo neki kompromis između nečega što bi bio underground film i nešto komercijalno i tu smo izvukli živu glavu na kraju. Tako da to bi bilo to o... To kao ukratko, znači, da, o poreklu. A reci mi, koliko si možda naučio o Moskvi tokom samog stvaranja i pripreme za film? Pa... Da li si naučio nešto možda što nisi znao ranije? Pa ne mnogo u odnosu na to što nisam znao, osim toga da je on neke tako zanimljive trivije, da je on svoj majici čitao svaki tekst koji je napisao, to je potpuno bizarno. Ali opet mi je kao jako dirljivo s neke strane, kao te pomisliš, čoveče, kao napriš retrospektivu, kao šta je sve to bilo i onda praviš scenu u glavi, potpuno bizarno, ali potpuno ide uz njega i uz cijelu grupu. I kao, tako neke stvari sam, da kažem, potvrdio sebi da je bio jedna ličnost na bini i jedna ličnost van nje. Pogotovo iz razgovora sa Rambom Amadeusom, koji ga isto poznavao. Jer on dosta puta letovao tamo u Herceg Novom kod njega, koji je ono nama pričao da je on bio kao jedna ovako potpuno blaga ličnost, jako, jako elokventna, i kao mogo si s njim da pričaš o čemu god, jer je on bio jako eklektičan tip, a sa druge strane, ono što je on bio na bini, mislim, kao i kakav je bio rap ličnost, nema tu šta mnogo još da se spoznao si nekih anegdota od strane kao Mikrija i Eufrata. Tako da, samo sam, jeli, to potvrdio neke stvari i baš zbog toga sam išao, da kažem, s idejom da njegov lik stavimo u neko novo ruho koje kao publici nije poznato sad, jer ti u fiktivnom filmu možeš da radiš šta hoćeš. Samo treba da ostaneš veran kao ideji toga kakav je neko lik. Idioni si ti, ne jebete, ja pričam 100 puta, ono, ne mogu ovde, žurke, bahanalije, kad kaže ne može i ne može. Pa meni je Mikri rekao, pošto sam se ja prvo s njim upoznao, pa onda s Eufratom, ja njih gledam kao na, kao, mislim, kao, pošto su oni toliko simbioza, kao zajedno, oni su kao muž i žena, u suštini. Gde je kao Mikri, žena koja je za Noveta, a Eufrat je kao cool ćale. Ali šalo na stranu, super su obojica kada im ono priđeš sa prave strane i kada shvate kakve su ti namere prema ono nasleđu koje su ostavili. Tako da Mikri prvu stvar koju mi je rekao je da
imamo veliku odgovornost jer je mnogo ljudi, mnogo studenata im pristupalo sa idejom da se radi uopšte film o bilo čemu što se tiče Prti BGA i da su obično išli sa te strane ili da rade kao nešto što je ovaj realizam ili kao da rade ono neki, da kažem, neki dokumentarni film u vidu portreta o Moskriju koji je, da kažemo, ovaj više u domenu melodrame i njima to uopšte nije prijelo, zato što kao su uvek gledali sa te strane, da li bi se to Moskriju svidelo da je živ. I onda smo mi došli iz nekog potpuno drugog ključa, da radimo nešto što zapravo reprezentuje, da kažem, tip filma koji poetski reprezentuje haos koji je bio ono u njegovoj glavi i taj tip nekog, ovaj, da kažem, bespoštednog ovaj, humora. Ovaj, tako da mi u suštini drago što ovaj, sam baš čuo na premijeri da je bilo par starijih ljudi koji se ono čas smejali, čas zgražavali, tako da to je to potpuno. To, napravili smo taj efekat koji kao ti postigneš sa puštanjem Prti BG pesme nekome koje kao bi trebao budu godinama ti bude roditelj ili tako nešto. Tako da čim smo to videli da kao nije baš, da kažem, toliko što smo se pribojavali da će biti možda neviniji film nego što jeste, to nam je odagnalo jeli, svake sumnje, a mi krije Eufracu još kada sam ja ušao u priču i kada smo tad prepravili scenario, kad su oni rekli da to može da prođe i kada smo došli do tačke da na predpremijeri filma, ono, Mikri ustaje i 10 minuta, ono, aplaudira filmu, meni je to najveća, da kažem, potvrda toga što smo radili, jer bilo kom drugom da se svidilo i da su, kao, Mikri i Eufrat bili nezadovoljni, mislim, džabe nam, ono, kao na domaćem terenu, kad smo izgubili, ono, Moskrijeva sestra plakala, tako da baš je bilo, ovaj, da kažem, ono, kardio i sa naše i sa njihove strane, jer kao, što bi baš rekao Eufrat, kao da ti nisi takav i da ti toliko ne voliš kao nas i da nisi toliko kardio ušao u celu priču, ne bi to bilo to. I svakako mislim da ne bi mogao bilo ko baš da se bavi ovakvom temom. Odvedi mene kući! Reci mi, koliko si se sretao sa predrasudama? Pa, ovaj, u suštini nije bilo sa te strane toliko problema jer smo se kretali uglavnom u krugovima koji podržavaju celu priču. Ali je bilo predrasuda u smislu kad smo prvi trailer izbacili, pošto je nama koncept celog trailera bio da ne otkrivamo ništa o prirodi filma zapravo. Bukvalno, ne, kao, znači najkomercijalniju moguću verziju priče smo prodali ljudima. I kao, ajde vidimo kako će to da legne, kao, jer kao mi smo pritom ono kao šlag na torti, ono, prevukli trap matru preko toga da ljudi nemaju pojma koliko zapravo film ima veze sa Prti BG-om i koliko je u da kažem, njihovom fazonu. I to je bio onako jako zanimljiv eksperiment. I kao da gledaš kako ljudi reaguju, to nekim je bilo super, neki su ono sasuli drvlje i kamenje i kao to je jako super zato što ovaj, taj tip teme i ne treba da ima, da kažem, ono, što bi rekli Ameri, ono, universal acclaim, ono, to kao opšte narodno prihvatanje, jer kao mnogi ljudi vole Prti BG i mnogi ljudi će imati sad svoju viziju toga kako taj film treba da izgleda. Nekima se uopšte nije svidao žanr koji smo mi odabrali. Ovaj, bar sudeći po tome što kao pričaju ljudi koji kao ovako sa strane, mi ni ne znamo i to, koji su kao baš hteli kao da se ono, gazi po drami, kao da se radi biografski film, klasičan od rođenja do smrti. I ovaj, tako da ti kad uđeš u tako neku priču, ti si osuđen na različite reakcije i ja, na primjer, prvi sam to prihvatio odmah. Neki od producenta, na primjer, su imali problema zato što su oni baš htjeli da onda se svide svima i to. Ja sam njima odmah rekao kao ljudi, kao, vi radite film o grupi Prti BG, ono, znači, to će tako podeljene reakcije da budu, vi niste svjesni, ali to je baš dobro zato što koliko god, što sam već rekao, se da kažemo, ovaj, vode prepirke oko nečega, da li se nekom sviđa, da li ne, da li je to dobro, da li nije, onda živi stvar i kao samo se prenosi, jeli, reč, ali ono što mi je drago je da je, da kažem, više stvar prihvaćena nego što nije. Pogotovo kad odgledaju film. Tako da se mnogi razuvero ono što smo uradili, jer smo uradili jednu vrstu filma koja je prilično, jeli, hrabra za neke moderne tendencije domaće kinematografije. Ovaj, tako da to ne može, da kažem, ovaj, nikoga da ostavi ravnodušnim. I čak neki koji možda ne bi voleli takvu vrstu filma,
bi možda rekli kao poštovanje za ovo što ste uradili sve jedno, jer kao potpuno je, mislim, vidjet ćeš i sam kad budeš gledao film, nešto svakako ne svakidašnje kod nas. Kada snimi mladi student, kad snimi film, boji se prvo kako će prihvatiti profesori, kako će prihvate drugari, kako će da prihvati možda glumci koji su tu na kraju. Na sve to imaš rap film, sa rap filmom imaš još kako se prihvate i reperi koji znamo i svi kako prihvataju stvari. Jasno. Koliko je sad bilo to ono heavy sve to pomiriti, izolovati na neki način? Pa ja, sa te strane mislim da sam ja bio najbolji izbor za ovu priču, najviše zato što sam nekako na drugoj godini, posle druge godine fakulteta naučio da raskrstim sa tim šta ljudi misle. Jer shvatiš da kada snimaš film, to je kao dete koje šalješ u svet nakon što je ono kao sazrelo i nakon što si ga naučio svemu što treba. I ti dalje ne možeš da utičeš toliko na stvari koje mu se dešavaju. Tako da, stvari je u tome da ja nekako, nama je sistem na fakultetu takav da mi, na primjer, kad imamo ispite, nama su profesori u komisiji, profesori na ono, da kažem, tranžiraju taj film ili vežbu koju smo snimili pred ono, publikom, kogod da dođe, ono, neka je bila i puna sala, tako da preko tih stvari prođeš tu vrstu vojske, da pokušaš da što normalnije odreaguješ na neke reakcije koje se možda kose sa onim što ti misliš o svom filmu. I zato što mislim ne postoji drugi način da budeš svoj i da praviš ono što zapravo hoćeš ako ne raskrstiš sa tim šta ljudi misle, jer kao neće se svima svideti tvoja vizija sveta, to je sigurno. Tako da, a ono, bilo je, mislim, kao i među reperima, bar ono što su, koji su videli film do sada, jako im se svideo, svima. Bilo je tu i ono par skeptičnih koji kao i dalje kao se štekaju da pogledaju film, ono, ne mogu sebe da uvere kao da studenti mogu da iznesu takvu priču. A da ne bude iole, da kažem, politički korektno. Tako da, sa te strane, moja jedina namera bila da kao uspem da pomirim dve strane, u suštini, da kao napravim film koji će s jedne strane da kao prija kao nešto novo običnom gledalcu, jer ipak smo radili komediju, to je najprimčiviji žanr, a s druge strane da i tako neke rap glave pored, jeli, Prti BG-a, mogu da kažu, ovo je dostojanstveno ispratilo jednog čoveka, da kažem, filmski na onaj svet. Tako da, mislim da smo u tom smislu uspeli. Je sad šta će razni ljudi subjektivno da misle, ono, to je do njih. Ja mislim da smo mi napravili potpuno ono rock'n'roll film, da kažem. Tako da, to, meni kad je Mikri rekao da misli da bi Moskri bio prezadovoljen filmom, tu sam ono... Da, to je vjerojatno najveća ona... Jeste, tu sam rekao sebi, to je to, da. A mislim, oni su bili, mi smo njih uključivali konstantno u projekat, tako da nije bilo ničega da se pojavi u samom filmu da oni nisu znali. Oni su meni bili najveći mentori u suštini tokom filmu. Koji možda još na našoj sceni ljudi, likovi, grupe, šta god, možda zaslužuju da se napravi film o njima, ne dokumentarni, može, sad ti pokazuju, može kroz razne žanove da se napravi film o nekom. Ko možda zaslužuje da dobije svoju priču? Pa pazi, ja, prvo što mi pade na pamet su Sunshine i Bad Copy, ono, mislim da bi to bila jako filmična priča. Pogotovo što su Bad Copy, mislim, prvi u celom tom talasu, ono, leve obale Dunava, počeli celu tu poetiku, koju je, da kažem, Prti BG odveo na malo mračniju stranu. Mislim, i to moglo bude jako zanimljivo i, mogo bi, da, film u grupi Sunshine, ono, kao, da kažem, prvo je onako subverzivniji i domaći rap grupi, ono, malo tvrđe, čiju tradiciju, jeli, Prti BG je nastavio posle. Tako da može iz raznih uglova to se snimio. Čak mislim i kada bi se pristupilo to da se radi kao, iz, da kažem, nekog realističnijeg ugla, biografski film, mislim, je bilo isto skroz zanimljivo, da. Samo da ne bude ustezanja, kao u filmovima, ono, tipa Straight Outta Compton, i da se previše ulepšava situacija. I mislim da bi mogao da bude zaista dobar film, kroz koji možeš ti da oslikaš i situaciju u državi u poslednjih, da kažem, 20 godina, kroz razvoj neke grupe, da.